Vladane, za vas. Ja se ispirote i zbog toga me sve ovo interese. Prvo... Ne, ne, slobodno kažete. Mi smo ispirote i hteli bi da znamo kada ćemo moći da putujemo. Evo, ja sam tu narednih pola sata, treba pitajte sve. Što se tiče autoputa, takođe ne odlučujemo ni mi, ni štab o tome da se blokira autoput ili deblokira autoput. O tome odlučuje upravljač puta u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Ali smo razgovarali o tome. Naravno, formulacija je ovakva, kad se steknu uslovi za bezbedni saobraćaj. Kad se stiču uslovi za bezbedni saobraćaj? Onog trenutka kad prestane curenje amonijaka iz cisterne. U tom trenutku. Šta znači to curenje amonijaka? Gde ide amonijak? Je li on opasan? Curenje amonijaka to znači da imamo neki otvor na cisterni. Mi smo mislili, odnosno ljudi iz sektora za vanrednu situaciju su mislili da je to ventil. Često se dešava da na ventilu curi, da će po specijalnom opremom prići toj cisterni i zavrnuti ventil. Nažalost, kad su prišli cisterni, videli su da to nije ventil, nego da su popustili neki šrafovi, sad ne znam detalje, koji ne mogu da se poprave na licu mesta. I ljudi iz eliksira su rekli da je najbezbednije da ostavimo da on curi. Curi u atmosferu. I kao što vidite, pazite, amonijaka imate svuda. Imate ga tamo gde se proizvodi đubrivo, u Azotari Pančevo, ne znam, u Zorki Šabac i tako dalje. Ali je bitno da je on u propisanim referentnim granicama. I mi smo zbog toga, u saradnji sa ministarkom, instalirali stanicu da znamo da li su ljudi u Pirotu bezbedni. Rezultati te mobilne stanice kažu da su ispod referentnih vrednosti. Znači, curi, kao što iz auspuha ide sumpor, dioksid ili ne znam šta, ali je bitno da je u granicama referentnih vrednosti i ljudi iz eliksira su rekli ne smemo da pomeramo u ovom trenutku cisternu, pogotovo zbog njenog položaja koje je bočno, jer bi možda u tom trenutku napravili i veći problem. Evo, zbog toga su oni preporučili sektoru za vanredne situacije, MUP-u Srbije i gradskom štabu da se ništa ne dira dok se ne naprave i redosledi koraci za pomeranje cisterne. Šta je sa selima koje su u blokadi? Staničenje, Sopot, šta ako nekome... Znači, naravno da vozila hitne pomoći uvijek mogu da prođu. Evo, mi smo danas čuli i predstavnika, načelnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Od danas će ta sela biti u komunikaciji i moći će ljudi da dođu i do posla i sa posla i da nahrane životinje i da dođu ljudi koji otkupljuju mleko i poštari i doprema hleba i osnovnih životnih namirnica i svega. Dakle, u tim trenucima, juče i naročito prekjuče, u trenutku kad smo čuli kakva je materija u pitanju, mi smo morali da blokiramo put. Izvršili smo evakuaciju ljudi sa Sobarskog Hana. Imali smo, naravno, problema sa tri porodice koje nisu želele da se evakuišu. Mi smo ih ubeđivali, maltene, naredili smo im evakuaciju. Njihovo pitanje je bilo šta sa životinjama. Mi smo ljudi, rekli, ljudi u ovom trenutku su zaista mnogo bitni ljudski životi nego životinje. Sutradan, odnosno juče, smo im omogućili da uz pratnju MUP-a dođu do svojih kuća, da nahrane životinje i ponovo ih zamolili da noć provedu kod rođaka u gradu. Šta je sa ruskim centrom? Zašto niste zvali ministra? Još samo da odgovorimo za... Ja sam imam ovaj sad. Izvinite. Ministarka, šta je sa ruskim centrom? Mislim da može da govori, ali to nema veze sa... Jeste tražili pomoć ruskog centra? Ne, moram vas, nećemo. Vi ne određujete, molim vas, imam pravo da pitam. Nenade, ja vas zaista molim, ja sam spreman da odgovorim na sve, ali pored vas je 20 kolega. Imamo, možete da tražite da razgovaramo ja i vi pola sata, sat na ovu temu. Okej. Ne, ja sam vas pitao. Nemojte da se informišete bolje. Ali nemojte na konferenciji za štampu. Ali hvala na ovako pitanja, tako s neba pa u rebe. Niti je neko tražio, niti bilo šta, ne znam šta vi čitate i gde se to informišete. Ja sam navikao na takva pitanja. Nemojte da me... Nećemo da se navikavamo, ajde da se unapređujemo. Rasplakat ćete me ovako, nemojte. Da se navikavamo.